Prethodnih dana Ekonomsko-trgovinska škola u Staroj Pazovi organizovala akciju za pomoć svojim kolegama slabijeg materijalnog stanja. Tu smo da vidimo kako je akcija uspela pošto je danas dan prodaje. Sa nama je Nevena Đurić. Kaži nam kako ide prodaje danas. Pa prodaje ide super kako smo se nadali. Postavili smo knjige, jutro smo od 10:30. I najviše su kupovali profesori, đaci tu i tamo, ali uspevamo da prodajemo knjige. Čuli smo da akcija dobro teče, da li je ova sredstva koje su prikupljene imaju neku posebnu namenu? Namena je, kako se zove, za decu slabijeg materijalnog stanja. Trenutno je prikupljeno više od 7.000 dinara. Biće održana još jedna akcija koja neće biti humanitarna, to će biti namenjena za školsku biblioteku. Da li su se ovoj akciji odazvali ne samo profesori i đaci, nego naši sugrađani? Đaci su slabo donosili knjige, donosio je neko uz pomoć kancelarije za mlade koja nam je u dosta tome pomogla. Učenice Ekonomske škole iz Stare Pazove akciju prikupljanja knjiga za školsku biblioteku najavljaju za sledeću nedelju.